U temi dana o izradi prve ikada strategije za mlade na teritoriji Pirota. A kako je sve počelo? Zapravo smo se osvrnuli na istoriju našeg grada, s obzirom da smo imali i Kancelariju za mlade i Strategiju za mlade. To je dokument koji definitivno poslednjih godina nedostaje u našem gradu, a znamo negde da su mladi resurs grada. Tako da podstaknuti tim nekim aktivnostima iz ranijih perioda, mi smo želili da imamo jedan strateški dokument koji će kasnije i služiti i za druga udruženja, ne samo za omladinska i za sam grad, da prilikom konkurisanja na projekte ili neke druge akcije se upravo pozovu na ovaj dokument. Kako je sve počelo? Tako je, pa kroz projekat Zajedno za aktivno građansko društvo, koje sprovodi u stvari Helveta su saradnji sa građanskim inicijativama, vlada Švajcarske financira, mi smo u stvari pokrenuli jedan projekat, odnosno hteli smo da zagovaramo da grad Pirot izradi strategiju za mlade i negde septembra meseca prošle godine zajedno sa još 11 udruženja podneli inicijativu i eto, grad Pirot sada već uveliko ima svoje radne sastanke za izradu same strategije za mlade u Pirotu. Priču o ovoj temi nastavljamo iz studija. Moja gošća je Amelija Kostadinović, koordinatorka radne grupe za izradu strategije za mlade grada Pirota. Hvala na vremenu za ovaj razgovor. Amelija, sada smo čuli, dakle, septembra prošle godine je pokrenuta inicijativa. Koliko vremena je prošlo od prvih aktivnosti grada na izradi ovog dokumenta? Vrlo malo, zato što smo mi već krajem septembra usvojili na sednici Skupštine grada odluku o pristupanju izradi strategije za mlade i lokalnog akcionog plana, strategije za period od 2023. do 2028. godine. Tako da se odmah nakon toga krenulo sa formiranjem koordinacione grupe i radne grupe, koordinacijog tela i radne grupe. Radna grupa ima 30 članova, tu su zastupljeni, znači, predstavnici škola, svih ustanova, institucija, nevladinog sektora, odborničkih grupa, tako da smatram da nam je radna grupa dobra i da možemo zaista dobro da delujemo u izradi ovog dokumenta. Kako delujete za sada? Eto, čuli smo i od Silvije, već je bilo određenih radnih sastanaka za izradu jednog ovakvog dokumenta. Jeste, to je jedan vrlo sistematski rad i vrlo, da kažem, ozbiljan rad. Mi smo prvu radnu grupu, imali smo sastanak radne grupe, imali negde početkom godine. Tu smo imali predstavnike iz UNICEF-a koji su nam najavili da ćemo imati ove radionice. Prošle nedelje smo imali, znači, tome će malo više da nam kaže i Iva, je li tako, koja je UNICEF. Da, da, da. Ivu uključujemo preko Vibre. Evo, možemo odmah. Možemo, da, da, da. Pa ću se ja nadovezati. Da, Iva Krstev je članica učeničkog parlamenta gimnazije i članica upravnog odbora Unije srednjoškolaca Srbije i evo šta nam je ona rekla o ovim radionicama. I na tim predavanjima učestvovalo je po par srednjoškolaca i studenata iz svake obrazovne ustanove u Pirotu. Prvog dana su nam predstavili rad i način funkcionisanja platforme UNICEF-a pod nazivom U-Report, preko koje smo kasnije anketirali i sve ostale naše vršnjake. Nakon te pripremne radionice, svaki srednjoškolac je obilazio svoje odeljenje i pomoću malo pre navedene platforme, smo anketirali ostale i sama anketa nosila je naziv Kreiranje strategije za mlade u Pirotu. Naravno, odgovore imamo u odmah samom startu, to možete i vi, ukoliko vas zanima, svi da vidite. Kada uđete na U-Report platformu preko Google-a, imate deo gde je strategija za mlade, koje se odnose samo na Pirot i tu svako ima zapravo pristup samim odgovorima. Konkretno ništa ne bih izdvojila jer smatram da je sve od veoma velike važnosti, tako da nešto nevezano za anketu izdvojila bih to da nam je rečeno da šta god želimo da ostvarimo i da realizujemo, možemo slobodno da se obratimo opštini našeg grada. Hvala Ivi na ovim informacijama. Iva je jedna od mnogo srednjoškolaca koji su prisustvovali ovim radionicama. Kakav je bio taj vaš prvi kontakt? Ovo su zapravo neke prve konkretne aktivnosti kada su i mladi bili prisutni sa vama. Da. Pa, mi smo pozvali, znači, sve direktore srednjih škola u Pirotu i visokoškolskih ustanova da nam delegiraju svoje učenike koji bi, znači, bili deo tog tima koji će raditi na toj platformi U-Report. Odaziv je bio zaista dobar, to moram da pohvalim i direktori i srednjoškolce, zaista su bili zainteresovani. Nama je Dražen Zacero ispred UNICEF-a koji je omladinski radnik i aktivista, zapravo bio predavač, odnosno trener, koji je deci malo bliže predstavio šta je to U-Report platforma. Pa evo sad i za gledaoce koji ne znaju, U-Report platforma je zapravo društvena platforma, društvena mreža koja je zastupljena
u 95 država sveta, 28 miliona mladih je uključeno. Ona zapravo služi za istraživanje mišljenja ovih mladih ljudi. Anketiranje već traje, čuli smo sad odive. Tako je, da. Mi smo imali te dvodnevne treninge, znači 3. i 4. aprila u Skupštinskoj sali grada Pirota, gde su mladi znači obučeni kako da oni sutra budu reporteri, kako da oni sprovode te ankete u svojim školama. Oni su taj zadatak veoma ozbiljno shvatili, znači mi smo čak i na radionici imali simulaciju ulaska u učionice i tako dalje, sa kakvim problemima se mogu susreti. Anketiranje je krenulo već posle 2 dana, znači sreda, četvrtak i petak su bili dani za anketiranje. Ja se ovom prilikom pre svega zahvaljujem školama što su nam izašle u susret i što su dozvolile ovim mladim ljudima da u toku trajanja nastave, znači na časovima, rade to anketiranje i sprovođenje. Ali i dalje mogu svi ostali mladi da se uključe preko Jureport sajta i platforme, videli su malo čas i kako sve to izgleda. Može, izvini, i preko Vibera, Instagrama i Facebooka. I to je mnogo bliže na danas mladima društvene mreže, ali ono što također smo mogli da vidimo jeste da različite oblasti obuhvata ovaj dokument. I sada kada kažemo javne politike, to zaista zvuči onako birokratski, ali ajde da kažemo na šta je usmeren ovaj dokument, zapravo na različite oblasti i mlade u tim oblastima. Tako. Ja bih prvo rekla da mi taj dokument izgrađujemo u skladu sa Zakonom o planskom sistemu i u skladu sa Zakonom o mladima. Sam zakon definiše da su mladi zapravo ljudi o ovoj starosti od 15 do 30 godina. Ja bih tu dodala i one koji imaju malo više, ali se ne osjećaju tako, šalim se naravno. Nama je jako važno da mladi ljudi pre svega shvate da u kreiranju njihove politike, kad kažem politika, to je ljudima odmah zvuči kao politika, ne. U kreiranju onog života koji trenutno žive, moraju da budu uključeni. Ja verujem da su oni mnogi preopterećeni nekim školskim obavezama i da gledaju da slobodno vreme provode verovatno družeći se u sportu ili su većim delom dana na društvenim mrežama, na internetu. E to je ono što je zabrinjavajuće, što su danas s njima u eri interneta sve informacije bukvalno dostupne. Ako mi dozvoliš, ja ću samo nešto reći. Kada su dolazili u sali Skupštine grada, ja sam onako za početak neformalno ćaskala sa njima i pitala sam tu decu da li je njima skupštinska sala poznata sa televizije, sa nekog portala, jer znate, sami održava se samo skupština tamo, već i razne neke svečanosti, radionice i tako dalje. I oni su svi rekli ne. Šta su vas pitali? Šta je bilo ono što su vas pitali u tom prvom kontaktu? Oni u prvom kontaktu su bili malo zbunjeni zbog čega su oni ovde. Mi smo morali njima da približimo da su oni pre svega mladi koji žive u Pirotu. I sigurno vole svoj grad i sigurno ima mnogo toga lepog što se u gradu dešava. Međutim, sigurno ima nešto što može da se menja i što bi trebalo da se menja svakako. I šta oni kažu, kakve su im prve ideje, šta treba da se menja? Oni na tim radionicama nisu nešto iskazivali svoje ideje. Trebalo je malo vremena da se oni opuste. Bili su više fokusirani na sam rad, ali mislim da su vremenom shvatili zapravo svrhu te Jureport platforme i tog anketiranja. To anketiranje služi da mi zapravo prikupimo informacije šta je to što mladi misle, šta je to što mladi žele. Oni moraju da shvate da su deo društva, da su deo lokalne zajednice, da mi brinemo o njima, da mi mislimo na njih, ali da bi se njihov život unapredio i poboljšao, oni moraju da kažu svoje mišljenje. Znači, nekad ćutanje nije dobar oblik komunikacije. Nekad treba nešto reći, da se tvoj glas čuje. Možda se neće to ostvariti u ovom trenutku, ali možda u nekom trenutku se stvore uslovi ili neko to prepozna. Zato se ova strategija radi na period od 5 godina. Tako je, tako, 23. do 28. Dokada mogu da iskažu svoje ideje i svoje mišljenje preko ove ankete? Mogu, naravno, da. U školama će se anketiranje vršiti i nakon ovog prolećnog raspusta, uskršnjeg raspusta. Ja mogu da kažem da mi sad imamo negdje oko 600 reportera u Pirotu, a pre nedelju dana ih je bilo, ja mislim, 10. Ja ovom prilikom pozivam sve mlade ljude uzrasta od 15 do 30 godina da se uključu u to anketiranje. Moramo da shvatimo da kreiramo život mi, odnosno ako mladima nije stalo, zašto bi bilo stalo nama, je li tako? Da oni moraju da se uključu u kreiranju svoje politike. I kada možemo da očekujemo da se ovaj dokument usvoji i da bude završen? Mi smo negde prilikom usvajanja odluke o pristupanju izrade zacrtali neki rok od 1 godinu dana. Ja se iskreno nadam da ćemo mi do kraja ove godine ovaj dokument imati usvojen i nadam se da ćemo krenuti sa realizacijom, da ćemo u lokalnom akcionom planu koji se izrađuje zajedno s ovim dokumentom, u kome ćemo zacrtati ciljeve i mere, krenuti i kasnije sa aktivnostima. Mislim, priznaćete da se Pirot u zadnjih 20 godina dosta promenio. Ja sam tad toj mladim ljudima rekla, ja kad sam bila u njihovim godinama, ja nisam imala ništa od ovoga što oni imaju danas. Mnogo toga se uradilo, mnogo toga se radi.
Mi nismo imali kej, ako se sećaš, Denise, kojim smo mogli normalno da šetamo. Sada se slavi 100 godina ovaj od izgradnje keja. Ali evo, ovo je prilika da se Pirot i dalje menja i to u skladu sa idejama mladih i problemima koje oni prepoznaju. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Pričat ćemo još o izradi ovog dokumenta i očekujemo do kraja godine da sve to bude završeno. Hvala. Hvala tebi.